I to i ti vidiš, nego nećeš da priznaš ni sebi, ni bilo kome, zato što ona dođe posle i kaže ti to nije istina, ja sam se sprdala. I ti ne veruješ u to, ali kažeš zbog nje da veruješ. Svima je jasno da ona voli Zoru. I tebi je to jasno, i ti to, samo što naravno ne možeš sebi odmah da priznaš i sad kao jest, ajte, kao i to je lagano. Ali nemaš ništa toga da se nerviraš, da plačeš, bilo prošlo, dalje teraj i voli to. Mislim, znam da nije lako, ali šta ćeš, da plazi, sediš, da plačeš? Opušteno. A? Opušteno. Pa ako je opušteno, onda se ponaši kao da je opušteno, da plačeš. Biće to dobro. Zanosni.